Što? Da ga bude njegovo mjesto, ono možemo tražiti. Šta može da mu traži? Kako ne može? Može kura. Po papirima. Kaki papiri ne daju ništa. Tako realno. Može, onda i on može njih honorar koji je veći od nagrade traži. Normalno, pa da. Ne miš da ona ušla bez 2000 eura ovdje. Pa normalno da može. A ovo to je to isto. Može to, ako ona kaže koliko tu kaže kome šta duguje, to je čao zdravo. Zato nek pobedi Luna. Pa sam ne rekao isto, da. Pa ti ćeš da pobedeš kao Kristijan i Stanija, što je bare, to se sanju. Sloba neki star auto, ti pobegni, znaš da bi zajebano, što ljudi koji vas vole, podelit će se glasovi. A ovako kad se za jedno glasa, to će da pobedi. Zamisli, tvoji glasovi i Lunini glasovi. Ti nešto se razboli ili nešto napravi sranje i onda svi da glasaju tvoji, da kažeš tvojima da svi glasaju za Lunu. Razumeš? I tu pobeđujete. To je bolje, negdje vam se razvodnjavaju glasovi. Zaradno. Ja bih predložio da vi budete kao jedno par. Nek budu i ovi te dobre anđele, oni su mi nebitni. Ovo, oni nemaju puno glasa. Ja bih volio kad je ovo tako. Da sastave vas, zaslužili ste. Ja znam da bi se svi bunili, Jesprlje bunio. Pa znam da bi se plošali, bunili, koji neće biti ni peto, ni šesto mesto. Ali ste zaslužili. Nema ko vas nije jebo u ovom realitiju.